A sada govorimo o kulturi za vreme korone, tačnije šta da gledamo u pozorištu i kako da gledamo predstave, a naravno i šta da čitamo dok traje vanredno stanje, dok smo zatvoreni u četiri zida. Sa nama ovoga jutra Svetislav Bulegoncić, glumac. Dobro jutro. Dobro jutro. Bojana Vujović, volonter organizacije Pokrivalice. Dobro jutro. Dobro jutro. I nezaposlena novinarka Vesna Dedić. Nezaposlena. Vesna, udari korona. Zamisli, korona me je zatekla kao nezaposleno biće. Kako je to moguće, Vesna? Lepo, dala sam otkaz, bila sam malo blesava, pa sam dala otkaz. Ja se kaješ? Ne kajem se, šalim se, ja ne kajem se, daću ja posao. Imam ja svašta da radim. Sposobna si za sve i spremna žena. Ja sam ja i sposobna i spremna. Vola bih da nisam u situaciji da to moram da budem, da budem samo nežna žena, ali nije takva situacija, da ću se ja izboriti. Dosta se spekulisalo u medijima šta se to događalo na RTS-u kada si odlučila da daš otkaz. Koji bi bio tvoj komentar? Neće više da pričam o tome, jer moj roman zove se Negada je preko ramena. Dala sam zaista intervju svim kolegama, ispričala šta se sve dešavalo. I neću više da gledam preko ramena, samo pravo ispred sebe i to je to. Odlično. I neću da pričam o ružnim stvarima. Ljudima je dosta ružnih stvari. To je tačno. Bule, kakva je situacija sada sa pozorištem? Hoćemo li moći da gledamo predstave, omiljene predstave putem interneta? Kako sad to funkcioniše kod glumaca? Umetnici su se generalno organizovali, bez obzira što su pozorišta već koliko od samog početka zatvorena, je nemoguće održavati predstave. Međutim, organizacija je bila takva da su svi sadržaji, kulturni sadržaji i programi u stvari dostupni preko interneta, kako na sajtovima pozorišta. Dakle, poziv publici je, dragim gledalcima, da posete sajtove koje pozorište otvaraju, tamo pronađu te sadržaje. Na nekim pozorištima, u nekima ćete moći čak i uživo da pratite u određenim terminima neke predstave, ali ćete vidjeti dobar broj snimljenog materijala. Tako da ćete imati i priliku da to sa tih sajtova povučete. S druge strane, glumci su takođe organizovali i prihvatili tu volontersku aktivnost da se starijim licima odlazi do kuće i da im se odnesu potrepštine, namirnice ili već šta im treba. Na nekoliko načina su se organizovali kulturna zajednica, ne govorim samo o institucionalnim teatrima, naravno govorimo o svim umetnicima koji imaju potrebu i koji su, jel tako, imaju razumevanja da u ovom trenutku u stvari aktivno pomognu. S druge strane, napravljen je jedan takođe YouTube kanal, jedan sajt Sigurno kod kuće. Jel ono, ostati kod kuće u stvari najvažniji u ovom trenutku, ta izolacija, jel tako, onemogućava širenje virusa. Dakle, Sigurno kod kuće je sajt YouTube kanal koji možete posjetiti, ali koji će kasnije ići, pretpostavljam, i šire. Glumci su slali i poruke, ostani kod kuće. Hajde da pogledamo neke od poruka, ko nam se sve to obratio. Jeste, jeste. Ostanite kod kuće. Budite odgovorni. Sve ono što ste želeli da uradite, a niste stizali od trke, jurnjeve, od silnih obaveza koje ste sebi natovarili na pleće. Dakle, sve što ste želeli da uradite, a niste stizali, uradite sada u svom domu. Pročitajte dobru knjigu, odgledajte dobar film, pretresite i sredite svoje ormane, očistite kuću, bavite se hobijem. Ja ću sve to da uradim, jer ovo je jedan od najvećih izazova koje je priroda stavila pred nas. I na taj izazov treba da odgovorimo hrabro, odgovorno. Dakle, ostanite u kući. Bule, da, ovo je dobra poruka. Jeste. Mislim da to dosta utiče na narod, da. Jeste, i treba lica koja vole, lica koje prepoznaju, koje su im draga i im upućuju poruke koje u stvari, evo i svi se... I mislim da je ovo iznad svega, da su ove poruke dobro došle na svaki način, da ih treba ponavljati i na sajtu, na tom kanalu možete naći još poruka. Ono što hoću da kažem, kako i glumci, tako i svi mi, i posebno hoću da naglasim kinesku zajednicu koja je ovde u Beogradu, da znate koliko su se oni angažovali da privatno, to su razni privatnici ovde, Kinezi, oni su se zaista svakog sata se angažuju i pronalaze načine da pomognu, jel tako, i privatno ako mogu. Tako da su se svi uključili i to je u stvari ovaj poziv koji smo sada videli je poziv svima da se uključe i zaštite. Kad već govorimo o uključivanju, tu je i Bojana. I Bojana, vi ste se takođe sa svojom organizacijom, volonterskom organizacijom Pokrivalice priključili. To što vidimo na tebi jeste maska.
Ovo je zaštitna maska, ovo su maske koje se šiju za medicinske radnike. Dobro. Znači, u pitanju su maske koje naše dizajnerke i dizajneri šiju pod udruženjem beogradskih dizajnera, Belgrade Design Collective, i njima su se pridružili svaka šivačica koja od kuće može da napravi ovakve maske. Pokaži nam kako izgleda ta maska. Znači, ovako, maska... Podigni još gore, samo molim te. Maska se vezuje pozadi, može potpuno da se dezinfikuje. Kako? Da se opere na visokoj temperaturi, medicinari imaju sterilizatore. Dobro. Zbog toga ove maske koje ja nosim sa lastišom nisu pravljene za medicinare, već ovakve maske. Postoji određen tip maski kakve žene koje dobrovoljno šiju i šalju nama da mi to distribuiramo dalje medicinskim radnicima. Postoji određen model maske koji se pravi, to su ovakve maske. Znači, organizacija je potpuno volonterska, sve na dobrovoljnoj osnovi. Može da nam se pridruži svako ko želi, koju mogućnosti. Šijete za neku opštinu? Šije se na raznim opštinama, ne samo u Beogradu. Pomažete. Znači, danas smo već, dnevno se šije i do 1000 maski. Da, svaka čast. Cilj je da ide od 1000 do 1500 maski. Ali zbog toga nam je potrebna podrška građana. Šta nam treba? Materijal? Potreba nam je materijal i od veleprodajnih objekata, potreba nam je materijal od građana koji su u mogućnosti da doniraju materijal. Takođe, potrebne su kurirske usluge, distributera, biciklista. Koji je to materijal? Ovo je prirodni materijal pamuk. Može da se pravi od medicinskog kefera. Znači, u principu, bitno je da je... Kefer, pamuk, dobro. Tako je. Maska kao što se... Ko ima taj materijal, dakle, kako, to su veleprodaje, ali tako, materijala? Veleprodaje, da. Na, gde mogu da vam se jave ako žele da doniraju? Postoji naša Facebook stranica Pokrivalice, kao i naša e-mail adresa pokrivalice@gmail.com. Mogu nam se javiti tamo direktno. Takođe, otvoren je račun za donacije, koju mogućnosti poznate ličnosti, influenceri, kogod se nalazi u mogućnosti da donira, taj novac se koristi isključivo za proizvodnju i distribuciju maski za naše medicinare kojima su ove maske preko potrebne. Samo da te pitam, na primjer, nosi se u toku dana ova maska, opere se uveče, otkuva se, najnormalnije na 90 stepeni. Pod takođe temperatura jakih pegli, parnih pegli može da dezinfikuje maske. Medicinari imaju sterilizatore, oni znaju kako da to urade. Dobro, mi nemamo to kod kuće. Naravno, ali svaki građanin treba da nosi masku, jer proširilo se jedno pogrešno uverenje da maske ne štite. Maske ne štite nas, štite druge od nas. Bravo. Jer ja mogu da prenosim simptome ne znajući da sam inficirana. Ovim što nosim masku, ja sprečavam da zarazim druge. Deca pogotovo treba da nose maske. Hvala ti puno, ovo je fantastično i stvarno vam svaka čast kako ste se organizovali. Hvala, organizacija će tek da poraste, bit ćemo još veći. Ja moram da kažem gledalcima da sam imala i problem da vas dovedem ovdje u studiju, jer vi stvarno niste želeli da ne budu pogrešno shvaćeni, da žele sebe da stavljaju ispred korone. I ubeđivala i uspela sam da Anu Trajković ubedim da vas pošalje danas u studio. I hoću da kažem da mnogi ljudi koji iskreno od srca rade, ne žele baš da dođu da se slikaju, tako da i kada dođete ovako, ja vam dajem punu podršku da znate, zato što radite veliku stvar. Hvala. Ta solidarnost je mnogo važna. Nama je jako važno da se ne protumači pogrešno ova akcija. Znači, ovo je volonterski, nijedna dizajnerka ne stoji svojim imenom i prezimenom iza ove organizacije, jer ne želi da se kasnije njoj pripisuje da je izgradila svoj neki uspeh preko ovoga. Ovo je volonterski, ja nisam dizajnerka, ja sam studentkinja psihologije i došla sam da pomognem tamo gde je najpotrebnije, jer bivati kod svoje kuće trenutno nama ništa ne znači. I ovo su dosta ekonomične maske, s obzirom da mogu da se peru, kupiš jednu, pereš redovno, imaš i dosta si već zaštićen. Napravite jednu, mi ne prodajemo maske, znači možete na našoj stranici pogledati tutorial kako se prave maske. Aha. Ne možete ih kupiti od nas, znači volonterska smo organizacija, maske isključivo doniramo tamo gde su najpotrebnije. Razumem. Dakle, vi donirate ove maske koje pravite. Tako je, da. Evo, mi sad gledamo upravo kako se prave, a jel na vašem sajtu, odnosno na Facebooku, Instagramu, ima kako se prave? Kako, ko ima pamuk od kuće može da napravi? Znači, ovako, organizacija se otvorila dana kada je proglašeno vanredno stanje. Znači, mi 4 dana postojimo. Tek ćemo da se razvijemo. Na stranici će biti svega i svačega i ja ću takođe voditi stranicu. Obezbedit ćemo da svaki građanin može da nauči kako da napravi ovo od svoje kuće. Ali mogu samo nešto da kažem. Ti kažeš, nijedan modni kreator neće svojim imenom i prezimenom da stane iza toga, da neko ne bi pomislio da se on reklamira. Ja mislim da upravo treba da stanu, da ljudi vide koji su to modni kreatori,
Zato što onaj koji bi pomislio da u ovoj situaciji bilo ko koristi mogućnost samoreklamerstva, ta je u ozbiljnom problemu. Ljudi su različiti, mi ne želimo jednostavno da se dogodi. Nemoj da razmišljate o tim koji će naći nešto negativno u bilo čemu. Motivacija je čisto dobrovoljna. Vesna, treba da se znaju ti ljudi. Vesna, šta da čitamo za vreme korone, kad smo zatvoreni u četiri zida, kad nas ubijaju psihološki raznim informacijama, pa i ovim lažnim, pošto smo radili fake news. Pa ja sam čitala neke preporuke psihologa da u principu ne više od dva puta dnevno treba gledati vesti i čitati portale, prosto da ne bi taj strah bio veći nego što je normalan. Treba paziti koje portale čitamo, koje vesti čitamo i knjige. Ovo što Bule kaže, gledati pozorišne predstave. Divne su akcije pevača naših koji su na svojim društvenim mrežama počeli da pevaju gratis za publiku, live prenosima, to rade u celom svetu, to mi je divno. Ja inače mislim da posao javnih ličnosti, naročito sad kad postoje društvene mreže, i treba da bude da negde se zahvale svojoj publici i u ovim vremenima i da ih na neki način zabavljaju. Eto, ja nisam pevačica, da sam pevačica, ja bi svake večeri pevala u Instagram live. Dobro, možda probaš. Pa mislim da me niko neće slušati, ali sam probala na jedan drugi način. Žene prosto vole moje ljubavne romane. Postoji mnogo žena koje su u kućama sa malom decom. Postoji mnogo trudnica mi piše iz celog sveta, ne samo iz Srbije. Mnoge žene koje imaju druge bolesti, onkološke i tako dalje, koje imaju ovo briga više. I ja sam napravila jednu lepu, čini mi se, akciju koja ima veliki odjek. Ja ovih dana samo potpisujem romane. Naime, svako ko naruči moj roman preko sajta dobija jedan gratis. I za Srbiju ja plaćam troškove dostave. Za Crnu Goru, inostranstvo i Bosnu, to mi je već preskupo. Ne može izdavačka kuća Dedić to da pokrije. Ali je veliki... Iako se ostao bez posla. Pa izdavačka kuća... Izdavačka kuća dobro stoji zahvaljujući ozbiljnim tiražima mojih romana. Dakle, čitajte ljubavne romane. Ljubavne romane. Mi ćemo tokom jutarnjeg programa poklanjati knjige sutradan tvoje koleginice Vesne Radosinović, divno, književnice. Divno. I ja vam dajem isto koliko hoćete, samo javite. Da, sutra ću da poklanjam ovo ostalo, Vatra i led. Evo ovde. Dakle, od sutra sam izdvojila nekoliko knjiga, pa ćete se javljati tokom sutrašnjeg jutarnjeg programa. Govorimo o mentalnom zdravlju sutra, poštovani gledaoci. I pratite nas sutra od 7 sati do 9, a sada prelo. Prijetno.